Szervusztok! Ja, ústoszom! Kaki problém lesz jöjj? Čuo sam da ti meni zvao, si mi ovaj, za neki posao. Da, da, ja sam čuo da si ti najbolji plaćeni ubica, ti ili Ferika? Pa ja, ovaj, Ferika je na njivu, on Ferika mora tamo da reši, da djubri. Onda, drago. Ja, ovaj. Samo pokaži kakvi problem da si je. Ovaj, ti samo meni pokaži ovaj, meni target kakav ja treba da ovaj, likvidiram. Evo ga target koji da likvidiraš. Jo, ovaj dečko ovde. Ovaj, baš ovaj. Da jako ti nervira? Jako nervira. Ja ovaj, dobro, nema problem. Riješit ćemo. Može. Ovaj, to bit će veoma fatalna ovaj, destinacija za njega. Dobro, tako sam i mislio. Tako da krećemo. Velo, vidim ga noga. O, jeste, ja metnik ovaj moje, ja šara da ne prepoznajem i facu. Alo, majmunte! Što živeo, živeo si! Sad pripremi za tebi ovu tvoju destinaciju koju zove Pokol! Daj brzo patiku! Da li si ti normalan? Ti nisi normalan, ti nisi ništa uradio, bežim odavde. Vidjet ćeš ti, sledeći puta! Čaba, ti si budala, ti stvarno ništa nisi uradio. Pa, totalno izvini, ja ne znam šta mi je danas desio, ovaj, nisam bio u kondiciju. Bolje da sam zvao Feriku. A Ferika vam bacio za njega djubrivo, a sljedeći put, evo, ja tebi neću naplatiti. Neću naplatiti ovaj put, za tebe ispalo je samo 63 dinara. Tako da, ovaj, platit ćeš mi. A sljedeći put idemo opet. Sljedeći put ništa ne platiti. Ne, on ništa. Gotov je, on neće poznati šta njega život snaše. Put ništa ne. Ne, on ništa. Gotov je, on neće poznati šta njega život snaše. Zovem te sutra. Život snaše. Mamu ti. Ja sad ovaj ti pokažim. Čaba. Hvala ti mnogo. Hvala ti tebi, Adrian. Hvala, sup, čaj, veri.